Prošle godine, 11. oktobra, građevinska inspekcija je zabranila, obustavila izvođenje nastave u 9 učionica u školi Branko Miljković. Nakon saznanja da se to desilo, mi smo vrlo brzo pripremili zahtev za učestvovanje konkurisali kod Ministarstva za lokalni razvoj za renoviranje, odnosno ono što se ispostavilo po projektu je da će taj deo morati da se sruši pa da se napravi tu potpuno novi objekat. To je objekat napravljen 1966. godine. 24. maja smo dobili ta sredstva, doduše u znatno manjem iznosu nego što smo očekivali. Očekivali smo da će ukupan projekt vredeti 110 miliona dinara i da ćemo od NIP-a dobiti 55. Međutim, od NIP-a smo dobili svega, odnosno od ministarstva, 25 miliona. Moralo je da se izvrši reprojektovanje i napravljen je novi projekt koji vredi oko 67 miliona, gde će ministarstvo učestvovati, odnosno Evropska investiciona banka kreditom kod ministarstva sa 25 miliona, a grad sa 42. U razgovoru sa predstavnicima ministarstva utvrdili smo koja je to dinamika i kada realno možemo da obećamo građanima i naravno najviše zainteresovanim roditeljima kada će se početi sa gradnjom škole. U ovom trenutku sve pripreme koje se tiču grada su završene. Sva dokumentacija je urađena. Ono što je usporilo poslednjih meseci i po dana je što je Evropska investiciona banka tražila dodatna geodetska istraživanja zemljišta, pošto su oni investitor, naravno to je moralo se posluša. Osim toga, oni su odmrzli ta sredstva tek avgusta ove godine, koja su bila skoro godinu i po dana zamrznuta, tako da nijedan projekt nije prošao, ni ova škola naša nije prošla. Sada se kompletna dokumentacija šalje Evropskoj investicionoj banci, koja će, nadajmo se, kako uobičajeno to rade, u roku od 30 do 45 dana odlučiti o tome. Očekujemo, u stvari prilično smo sigurni da će ta odluka biti pozitivna, jer smo ispoštovali sve ono što je tražila Evropska investiciona banka i ministarstvo. Nakon toga, zbog vrednosti celog posla, raspisuje se predpoziv koji traje 30 dana, nakon toga se raspisuje javna nabavka koju sprovodi ministarstvo, koja traje 60 dana i zaključili smo da je ovde nekih 5 meseci realan period za koji može da se završi sva ta priprema da može da počne renoviranje škole.